Posle dvomesečne letnje pauze od 1. septembra Narodna kuhinja u Pirotu ponovo radi. Dragišu Jovanovića muka je naterala da koristi njihove usluge. Siguran obrok mnogo mu znači. Star sam već 70 godine i tako zadovoljan sam uslugama. Osećam sigurnost u Narodnoj kuhinji jer mi koji dobijamo hranu ipak osećamo da pripadamo negde, da smo zaštićeni. I tako. Svaka pohvala za narodne kuhinje. Hrana bi mogla bolja da bude, ali u ovakvim uslovima smo zadovoljni. Hrana se dobija svakodnevno. Obrok sleduje svakom korisniku i po pola hleba. Povodom 17. oktobra, Svetskog dana borbe protiv gladi, po tradiciji gradonačelnik Vasić je sa saradnicima posetio punkt narodne kuhinje u naselju Radindo i ručao sa korisnicima. Ja godinama unazad koristim taj dan da ručam sa korisnicima narodne kuhinje, da porazgovaram sa njima, da bih pre svega skrenuo pažnju javnosti na njih i da im poručim da Pirot brine o njima. Mi smo u pikovima, negde tamo 2010. godine, imali čak 1100 korisnika narodne kuhinje. To se umeđu vremenu smanjivalo zbog toga što je životni standard naših građana rastao, ali uvek imate potrebu i u razvijenim zemljama da imate ovu instituciju narodne kuhinje, jer uvek imate ljude koji se nalaze u stanju socijalne potrebe da im pružite hranu. U ovom trenutku ima negde oko 340-350 korisnika narodne kuhinje, od toga 310 uzimaju hranu sami, a 40 dobijaju na kućnom pragu, dakle naš Crveni krst organizuje na kućnom pragu dostavu te hrane. Posebno hoću da pohvalim dve škole, to je Srednja škola gimnazija i Osnovna škola 8. septembar, koji su ovih dana prikupljali voće i povrće za korisnike narodne kuhinje. Ovo je poziv i drugim školama. Poziv i ovim ljudima koji će na društvenim mrežama verovatno ponovo kritikovati mene koji sam došao da ručam sa korisnicima narodne kuhinje, da se oni pridruže ovoj pomoći i da svi učinimo da Pirot zaista bude dobro mesto za život. Danas je na meniju bio grašak sa slaninom. Kako su u razgovoru sa gradonačelnikom istakli korisnici kuhinje, mesa nema svakog dana, ali je važno da makar jednom dnevno imaju toplu kuvanu hranu. Namirnice za sve narodne kuhinje u zemlji obezbeđuje Crveni krst Srbije. Hranu dobijemo, odnosno paletu od 10 osnovnih namirnica od Crvenog krsta Srbije, odnosno od Vlade Republike Srbije, dok se novac za pripremu obroka odvaja iz lokalne samouprave. Za sada radi stabilno narodna kuhinja, imamo letnju pauzu od 2 meseca. Inače, mi namirnice dobijemo, većina narodnih kuhinja u Srbiji radi po 9 meseci, toliko je naš ugovor sa Vladom Republike Srbije. Međutim, od uštede koju napravimo, mi radimo 10 meseci, mislim da su obroci sasvim solidni i jedan obrok je u stvari da niko ne bude gladan. Planirano je da jedan obrok bude ne doručak, ručak, večera, već samo jedan obrok tokom dana. Da bi hrana bila još bolja, neophodne su donacije, pa iz Crvenog krsta pozivaju sve one koji mogu da pomognu da im se jave. Narodna kuhinja u Pirotu ima 2 punkta, u Pazaru i ovaj u naselju Radindo u Tijabari. Hrana se deli, korisnici koji imaju bonove, hranu mogu da podignu svakog radnog dana od 9 do 11 sati.